Tradicija, slatkiši, sport i virtuelna banka samo su neke poslovne ideje koje đaci iz 24 škole predstavljaju na sajmu virtuelnih preduzeća u Pirotu. Ideja našeg preduzeća jeste da građanima uputimo najkvalitetnije organske proizvode koje mi prerađujemo za naše kupce. Naše preduzeće bavi se trgovinom na veliko, šećerom, čokoladom i slatkišima. Ovdje imate i neke asocijacije za posetioce. Da, ovdje smo napravili nagradnu igru da bi bilo to i zanimljivo. Mi proizvodimo tradicionalne pekarske proizvode poput čije, mešnog ražnog hleba, mešni kukuružni, pšenični, pravimo slavske pogače, slavske kolače i kifle. Cilj našeg preduzeća je da promovišemo zdrav život i da generalno što više piju ti domaći sokovi i da budemo što zdraviji. Na ovogodišnjem sajmu predstavljamo preduzeće koje se bavi trgovinom sportske opreme. U virtualnom svetu šaljemo ponude naših prodajnih asortimana i tako dobijamo porudžbine. Virtuelno i trguju na sajmu preko specijalno izrađenih platnih kartica. Ovakvo iskustvo navode znači im za budući rad u realnim preduzećima. Da vidimo kako sve to ide, tako da jako znači sutra i za posao i za budućnost, tako da, a i lepo iskustvo svakako. Stvarno smo srećni što smo ovdje, što smo uopšte u Pirotu i prošetali smo s ovim kejem i stvarno je prelepo. Stvarno je neverovatno i upoznali smo mnogo ljudi koji su zanimljivi i bave se drugačijim stvarima. Ovaj međunarodni sajam prilika je za đake iz Srbije da razmene znanje i ideje i sa vršnjacima iz Bugarske. Razmenili smo mnogo ideja, već imamo neke za otvaranje virtualnog preduzeća i u našoj školi. Mi imamo praksu na kraju svake školske godine. Ja sam na smeru menadžmenta, to je izuzetno važno za funkcionisanje svake kompanije. Odlični su utisci i o Pirotu i ljudima koji su veoma druželjubivi. Pirot će u narednih 10 godina biti domaćin ovog sajma koji uz podršku zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i ugostiteljsko-turističkih škola Srbije organizuje Pirotska ekonomska škola. Velika prilika da kao kolege razmenimo iskustva iz učionica i poslovanja virtualnih preduzeća, da razmenimo i uvećamo naša znanja i učvrstimo saradnju ne samo u virtualnom nego i u realnom svetu. Ovakva manifestacija u Srbiji je prvi put održana 2005. godine i tada je to bila novina posle reforme ekonomskih škola. A ono što je najbolje od svega toga jeste da je uveden rad u birou, odnosno da u okviru srednje stručne škole možemo onaj zanat koji treba da nauče učenici da urade u svom prostoru, u svojoj školi sa svojim nastavnicima, a sve to posle da provere u realnoj praksi, u realnim društvima. Manifestaciju je podržala i podržavaće i u buduće i gradska uprava. Nivo kreativnosti koju imaju i nastavnici i učenici u virtuelnim preduzećima koja danas možete da posetite ovde jeste zaista, zaista veliki. I to je ono što i država strateški razmišlja da prevaziđe jaz između obrazovanja i tržišta rada i zaista mislim da tu imamo ozbiljnih pomaka u poslednjih nekoliko godina i kroz dualno obrazovanje i kroz formalno, ali i kroz neformalno obrazovanje. Štandove na kojima se predstavljaju škole u hali K obezbedila je kompanija Tigar Tires, čime je, navode organizatori, još jednom dokazala da je društveno odgovorna firma.